Hvala, moj dragi, da ste se prisustvovali. Danas, današnje video me inspirisala jedna tema koju upravo gledam na našem forumu, koja je potekla od naše čitateljke Lekace i na kojoj je kasnije Ivan otvorio novu temu. E sada, njeno pitanje i njegova tema su me inspirisali za ovaj današnji video o kojem ću vam pričati o ženi. Želim da popričam o ovoj temi želja, zato što sam primetila i ranije i sada primećujem da ljudi, znači poneki ljudi koji se bave, ne znam, koji su u toj priči pozitivnog razmišljanja, duhovnosti, spiritualnosti, ne znam, jogi, meditacije i tako dalje, da svi nekako, ne svi, znači, ali neki, imaju tendenciju da se ophode prema želji kao da je to nešto loše. Znači, bilo kako je nekoj ljudskoj ambiciji, osim ako to nije neka ultra skromna ambicija koja ne podrazumeva ni novac, ni karijeru, ni, nemam pojma, neka materijalna dobra, ni, znači, da nije nešto u tom fazonu, onda kao je okej. Ali ako je to, kao da nešto nije u redu sa tim, kao da to nije dobro, kao da to nije pozitivna stvar. Ja se apsolutno ne slažem sa tim i vodim se onim što Abraham kaže, a to je da smo mi bića koja su ovde došla, znači na ovu planetu, da bi stvarali više, da bi stvarali još interesantnije, lepše, brže, bolje, znači sve više, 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 da bi se širili i da je želja naše normalno, znači naše prirodno stanje, mi kao vibracijona bića tako funkcionišemo. Znači, oni ljudi koji dođu i kažu vam, ja, meni ništa ne treba, ja, ne, ja ništa ne tražim, ja ništa. Znajte da to je nemoguće. Znači, nemoguće je da ste se rodili i da ste došli ovde na ovu planetu i da vi kao ništa ne želite. Znači, takvi ljudi lažu i nisu to loši ljudi, nego su prosto ljudi koji su se pomirili sa tim da neće ništa u životu da preduzmu i da im ništa neće doći i da za njih je ništa, da je za njih sve nemoguće i onda im je prosto lakše kad tako smislenu priču koju serviraju drugima, to je meni ništa ne treba, meni ništa ne treba. To je jedna laž i jedna teskoba njihova koju oni sami sebi prave, ali dobro, eto o tom se da popričamo. Znači, trudim se sada da ostavim fokusirana na temi. Mislim da je želja super, mislim da je želja odlična stvar i mislim da željom se širimo i mislim da je to nešto što, kroz čega u suštini možemo najviše da damo drugima. Zašto? Zato što kada mi nešto želimo i radimo na tome i postignemo to, mi pre svega svojim primjerom drugima dajemo nešto što je predivno, znači jedan divan uzor, jednu nadu i radost i znači tu se dešava jedna odlična razmena. Znači neko te vidi takvu uspešnost i prosto kaže, ej, kad može ona, hoću i ja, mogu i ja, daj, kako se, ajde, nauči me, hoću i ja. Lekaca je napisala, znači, u njenom postu na našem forumu, kako je ona vaspitana da bude dobra i da je 30 godina bila ono, ljubav prema svima je bila dobra, znači stalno je davala i imala je taj utisak da je ljudi iskorištavaju, ali brzo je to kao zaboravila i ono, nastavila dalje po svome. I sada kaže, kada izađe iz svog sveta i pogleda svesno oko sebe, nigde nije mrnula, ništa nije postigla, nijedan cilj nije ispunila, kao da je živjela u mašti. E sad, rekla bih nešto u vezi toga, a to je da ljudi često brkaju to da kao kada nešto želiš za sebe da je to alavo i da je to negativno i da je to sebično i da to nije u redu. A kao kad ti tako stalno dobar i kao sve super, da, samo daješ, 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 da je to kao, nemam pojma, prosvetljenost ultimativne vrste. To je potpuna laž i to je tako nekako nametnuto ponašanje da ono skroz nam se pomeraju ti neki merilo za realnost. Ako već želimo nešto, ako već imamo strast prema nečemu, ako već imamo neki cilj koji bi voljeli da postignemo ili da učinimo ili bilo šta, ja mislim da treba da krenemo to da radimo i da prosto
i da je to okej, i da mi zaslužujemo to i da mi imamo prava na to i da time možemo drugima da pomognemo i da se kroz to može razmenuti, ne znam, milion pozitivnih stvari sa drugima. Znači, nije to samo kao idem ja sad i ja, ovo i ja. Mnogi ljudi su pomešali to kao, evo ja sad svima praštam, preko svega prelazim kao da je to sad ono ljubav. To nije ljubav, to je totalno neko samomučenje. Zato što ne znam, preći preko stvari i oprostiti šta znam, ali ako samo to radiš, a gužiš svoju želju, ti totalno se ponašaš kontradiktorno. Znači, ne voliš sebe, ne udovoljavaš sebi, na kraju ono ostaneš tu nekako očaja. Nemaš više ni da daš drugima ono što si radio do sada. Znači, nemaš više ni strpljenja da nekome praštaš i da ovo i da ono, sve ti to nekako sustigne i opterete. Mislim da je super želeti i mislim da je super želeti mnogo. Zato što prosto to nekako nam dođe prirodno. I mislim da je okej da ono, ne znam, okej to ja slažem se tim da mi možemo, ne znam, hodati po vodi i da sve možemo manifestovati, ne znam, promenom naših načina razmišljanja, ne znam, nekim afirmacijama i šta znam, možemo manifestovati instant ono stvari. Znači, ja verujem to, verujem da je to moguće, ali evo ja, na primjer, lično, ja nisam na tom nivou, jednostavno nisam. I prosto, znači, ne kažem da to nije moguće, ali ja nisam na tom nivou. Ja kada nešto želim, ja prosto imam nekako želju da onda i radim neke stvari da bih to ostvarila. Znači, da imam neki program, neke ciljeve, neku strategiju, nešto, nemam pojma, nešto opisljivo. Znači, ja uživam u tome. Okay, znači, sad se vraćam na ovu temu koju je postavio Ivan na forumu, a to je, kaže, šta vi mislite, da li je dovoljno biti prosvjećen ili bismo mogli malo i da pomerimo dupe i uradimo nešto konkretno opisljivo što ponekad skroz da ide u krugovima pozitivnog razmišljanja. Da li je pogrešno planirati, imati ciljeve, praviti liste, postaviti rokove, zarađivati pare? Moje lično mišljenje je da je to super stvar, zato što inspirisana akcija je najbolja akcija. Znači, kad ti sedneš sa sobom i razmisliš, pitaš sebe, ok, šta želiš? Evo, na prvo što je na kraju napisao, kaže, šta ti htjela da budiš kad porasteš? E, pa budi to. Ja mislim da je to, znači, za tako nešto treba unutar hrabrosti. I zašto? Kako onda neko može da kaže da je želeti loše? Znači, nije. Pazi, hrabrosti da budiš ono što hoćeš. Ne znam. Za to stvarno sam nam trebati hrabrosti. I snage, i želje, i svega. Znači, i strpljenja. Razmisliš sa sobom, ok, šta hoću u životu, šta mi se sviđa, šta mi je prije da radim. Hajde, ok, radit ću mentalni rad za to, znači radit ću neke mentalne vežbe, ne znam, vizualizacije, meditacije, šta god razumeš, znači nešto u tom domenu, znači da jednostavno radim na toj svojoj vibraciji, da je opuštam i da popuštam te neke otpore i da, znači, poradim i taj jedan deo, ali radit ću inspirisanu akciju, znači nešto što me čini srećnom, neki koraci koji će mi pomoći da do toga dođem najbrže i najlakše i šta ja znam, i prosto nešto što, znači, prije mi da to radim, ja uživam u tome. Nije dovoljno samo sedeti i tako mrmljati afirmacije bez ikakve osnove ili, ne znam, želeti i ono sad tako kao samo će se stvoriti odjednom ispred tebe. Kao što sam rekla malo pre, ja verujem da je to moguće, ali prosto ja nisam na tom nivou, ja lično ne znam, i mislim da većina ljudi nije na tom nivou da tako radi instant manifestacije, ono tipa da stvori se sebe milion evra. Prosto, potreban je neki rad. I nije dovoljno samo tako želeti i maštati o tome. Znači, ustani, pokreni se, prevaziđi tu svoju lenjost, radi neke stvari konkretno. Sve negativne glasove koje čuješ, sve otpore, sve neke stvari koje ti govore, e, nemoj to da radiš, ne znaš, nisi dovoljno dobar ili jao, nije sad pravo vrijeme. Znači, to će sve prestati sa tim tvojim kreativnim radom. Znači, kad počneš da radiš, prestaje se ti glasove. Jednostavno, ti nemaš vremena za njih. I fokusirana si na to što radiš i prosto to te ispunjava i to onako cirkuliše u krug ta pozitivna energija. Tako da mislim da je to super stvar i mislim da treba postojati rokove i mislim da treba biti neko i nešto u životu, zato što time zaista dajemo pozitivan primjer drugim ljudima i zaista možemo kroz to puno dati i mislim da je to jedna jako, jako pozitivna razlika. Tako da u suštini mislim da kombinovano ta dva, znači da radimo mentalni rad i inspirisanu akciju, mislim da nas to dovodi do najbržih i najboljih rezultata i mislim da je to nešto što nas ispunjava i što svaki čovjek treba bude kreativan, to je osnova, znači, jer mi prosto smo rođeni takvi i to je. Evo, na primjer, danas sam stavila afirmacije Luizine na Face
jedna naša čitateljka Vanja se javila, kaže, meni ništa ne ide, zaista gdje god uhvatim propadne, mnogo sam zališna, ali dalje postoji nada za bolje sutra. Gle, nada je okej, razumeš, ali to nije dovoljno, pazi. Osim ako nisi neki prosvjetljeni Buda, nemam pojma da možeš da manifestuješ ono u roku od sekunde, što nisi, većina nas nismo. Znači nije ti dovoljno samo tako, napisati afirmacije i sad tako želeti to, i kao ono, postoji nada, meni ništa ne ide. Mislim, pre svega, ne smiješ ni da pišeš to da tebi ništa ne ide, znači ti bukvalno to ne smiješ sebi da dozvoliš, kapiraš? Znači ne smiješ sebi da dozvoliš da napišeš da tebi ništa ne ide. Znači, takve misli sve skroz se izbrišeš iz svog uma. Znači, to je uvijek govorim, prosto, ok, to poželjeti i sve, ali moraš neku akciju, znači, moraš biti dosljedna da promeniš svoje mišljenje, da jednostavno natraš svoje misli da iščekuju pozitivno, da, da ti zaslužuješ pozitivno i da stalno to ponavljaš sebi u glavi, znači, ali bukvalno non stop, bez ove presedana. Znači, prosto ta akcija je potrebna, ona je potrebna, mi moramo da se pokrenemo, moramo da radimo, moramo da non stop potpaljujemo svoj duh, svaki dan kad ustanemo iz kreveta, da sebe nateramo, da sebe motivišemo, da sebe, nemam pojma šta god, kojim god tehnikama, kojim god metodama, ali prosto to je potrebno. Što kaže Abraham, realnost je samo kratki moment u vremenu koji se konstantno ponavlja, a mi non stop kao, pogledamo realnost, ne vjerujem, stalno se vraćamo na to, stalno se vraćamo i utvrđujemo i samo se vrtimo u krug, znači trka pasova. Prosto, bukvalno, znači, izbrišite tu sliku, nemojte ni da se osvrćete na realnost. Živite u nekom svom izmišljenom svijetu i taj svijet, taj izmišljeni papasni svijet sreće i stvari koje se ispunjavaju u tom svijetu, vaše mašte će biti jednostavno, postaće vaša realnost. Ali to mora da se izbalansira sa tom potrebnom akcijom. E sad, da li je samo vaš cilj da vi, nemam pojma, promijenite svoj život na bolje, se bolje osjećate ili imate konkretno nešto, ono, nemam pojma, hoćete da prepešačite Indiju, razumeš? Znači, šta god da je. Vi prosto morate da radite i mentalni rad i akciju, inspirisanu akciju, znači nešto što je, kad kažem inspirisanu akciju, to smo već pričali ranije o tome, znači to su neke stvari koje nije ono da vidi sad uzmite pa da kontrolišete sve, nego prosto tačno osjećate u srcu, e sad ovo mi je prosto moj sljedeći logični korak i onda to da preuzimate, a ne sad da nešto se silite i ne znam nešto. Znači, inspirisana akcija je ono što u vašem srcu se nekako poravnava sa vama i okej vam je da to sad uradite. Tačno prosto znate da to je sad ono što sljedeće logično da uradite, sljedeći logični korak. Isto tako, hoću da kažem da nije samo dovoljno to, nemam pojma, evo na primjer sinoć. Ja sam sinoć imala jako teško večer, znači baš mi je bilo teško i plakala sam i bilo mi je, imala sam skroz neke svoje turbulencije i šta, znači svima nama je teško, svi mi patio, svi mi puknemo na dno, svi mi imamo neke stvari koje ono nas razdiru na param parčat, ali prosto ne možemo se, ne smijemo se tome prepustiti, ne samo sad ono kao meni je teško i sad tako dvelingujem u toj tuzi i tako u tom nekom osjećanju i šta ja znam, to nas nigde neće zadovesti, neće promijeniti ovo naše sada konkretno stanje. Znači, papir i olovka je nešto što uvek preporučujem, uzmi papir i olovku i zapiši šta hoćeš, zapiši 10 puta, 50 puta na papir sve ono što hoćeš, ako ne znaš šta hoćeš, dođe ćeš do toga vremena, ali uzmi nešto, kreni, pokreni se, uzmi korak neki, znači neku akciju preduzmi. Prosto ako ta vatra tinja u tebi, a očigledno da tinja, znači čim si nezadovoljna, znači svako od vas, kogo da je nezadovoljan, znači jednostavno znači da to samo označava da u sebi imate tu vatru i da želite više, da želite bolje, a stalno sebi pričate neke priče, potiskujete sebe, gušite sebe, govorite sebi razne stvari i razloge zašto to ne biste trebali, nemam pojma, zašto to nije dobro, ma, nemojte još to da slušate. Prosto, što kaže Steve Chandler, umrećete sa pesmom koja još uvijek vama peva, a to je nešto što je, nemam pojma, nema potrebe da se to desi. Znači, krenite, uzmite mini korak, nije bitno. Papir i olovku zapišite šta ono što želite. Krenite, uradite svaki dan, makar jedan koračić toga. Već sljedeći dan ćete znati šta sljedeći. Ali bitan je taj prvi korak da se uopšte pokrenete na sve to.
Tako da, dragi dečki svetlosti, ja mislim da je želja super stvar i mislim da je želja nešto što pokreće ceo ovaj svet i nešto što može doneti samo dobro. I uopšte nije sramota ni želiti novac, ni želiti mnogo, ni imati materijalna dobra, ni želiti neku karijeru ili bilo šta. Mislim da kada je čovjek u tom nekom balansu, u tom nekoj harmoniji, samo može tako još više da daje drugim ljudima. I da se tu međusobno napravi neka razmena super pozitivne energije. Znači, želja ne mora obavezno biti nešto što je negativno, nešto što je alavo, sebično, obecno i ne pomenja šta. Tako da mislim da je okej želiti i mislim da čovjek kada se usudi da želi, prosto i oslobodi sebe na neki način, oslobodi se taj kreativne energije i čovjek se pokrene i onda samim tim ni nema vremena da razmišlja nekim negativnim stvarima o kojima bi inače razmišljao da ne radi neke stvari, to jest da ne preduzima neke korake za ispunjenje tog svog cilja ili svoje želje. Tako da, eto, mislim da je to super stvar i mislim da svako telo se usudi da bude ono što je želeo da bude kada je bio mali. Što kaže Abraham, znači, tvoji snovi se mogu menjati, ali ti prosto, znači, možeš u toku svog života promijeniti priču, hoćeš da budeš sad nešto ovo ili hoćeš da budeš nešto treće, nije bitno, ali ti non stop moraš juriti za svojim snovima, to je tvoja priroda, to je jače od tebe. Drugačije možeš da se razbojiš da ti bude loše i znači nikad nećeš biti srećan čovjek. Tako da, dragi moji radnici, puno vas pozdravljam, držite se svojih snova, verujte u sebe, ok je davati drugima, ok je biti dobar, ok je ne znam šta, ali ne samo to, ne samo to, nego treba poželjeti, treba usuditi poželjeti, znači da se usudite, da poželite za sebe nešto veliko, nešto lijepo, nešto kroz čega, znači to uvijek imajte na umu, možete i mnogo toga dati drugima, sajnici, znači što želite mnogo i što imate mnogo i što ste mnogo postigli, i prosto je to, na taj način doprinesete više nego da budete, ne znam, ono, obecni, alavi, sebični, ne znam, nešto kako se sve okarakteriše danas to kada neko ima neke ambicije ili želi nešto. Tako da, puno vas pozdravim i vidim. Ćao!